čekat ću 10 mjeseci. Filip car obasipao pažnjom Dalilu, a onda šok, reši to sa Dejanom, bit ću ja sa Majom. Jovana Tomić Matora i Dalila Dragojević su se osamile ispred rehabilitacije i pokrenule aktuelnu temu o Filipu caru. Podsjetimo, Dalila je sinoć rekla caru da ga voli, ali ju je dočekao neočekivan odgovor kada je rekao da čeka Maju Marinković. Svađa je eskalirala suzama Dragojevićeve, te je Filip odlučio da prespava kod Mikija Đuričića. Šta mi je rekao sve sinoć, Bože, mogu ja i dalje da se pravim glup, ali steraće nas u zid, samo jednom da kažeš što hoću, više nećeš imati zašta da se brineš. I onda na kraju svake priče mora da lupi neku glupost, poverila se Dalila Matoroj, znači tako. Toliko se zapetljalo da se više ne zna, rekla je Matora. Kaže mi, jel vredno čekati, čekat ću 10 mjeseci, onda mi kaže ako mi lakše da rešim odnos sa Dejanom, on će biti sa Majom, ispričala je Dalila sa knedlom u grlu. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.